Ušli smo veoma opušteno u meč, što se i odrazilo na rezultat u prvoj četvrtini. Kasnije, što je naša tokom sezone najjača snaga, u trećoj četvrtini smo ih prelomili. Na kraju smo opet ušli našim greškama u neizvesnu završnicu, ali eto, na kraju smo pobedili 9-0, krećemo se Konstantinu. Čestito bi ekipi Vojvodine na pobedi. Za nas veoma neugodan poraz, jer smo se nadali da posle dve uzastopne pobede ćemo nastaviti niz i da se priključimo za to četvrto mesto, ali došao je poraz Vojvodine, nimalo loše ekipe, ali šta ćemo, okrećemo se drugo sledećem kolu protiv FMP-a, pre toga kup utakmici, da se dižemo gore i da zabeležimo pobedu i u kupu i da ostavimo i maksimalni učinak svakog pojedinca u Železniku.